I don't want to. Jeste li spremni za elitu? Plašite li se možda nekih situacija na koje niste? Ne. Da li znate neki od cimera koji će biti sa vama? Ne sam nikog. Zašto ulazi? Zašto? Zašto? Zbog para i zbog promocije. Zašto je porodica? Svi su oduševni. Šta mislite, da li možete pobediti u ovoj sezoni? Mislim da neću da pobedim, ali da će dođem. Dobro, slikali smo. Možete pogledati samo komentar. Ćao.